konkretnom slučaju, videli ste, pre 15 dana sam bio u Velikoj Lukanji, nisam bio na Zavojskom jezeru. Bio sam u bivšem selu. Zavojsko jezero nestaje polako. Ko je sad tu trebalo da igram glas i kaže da ode da proveri, kaže ljudi, smete da... Znate, kad vi donosite uredbe, pravilnike, zakone i onda napravite jednu situaciju da u stvari donesete gomilu papira, a može da radi ko šta hoće. To je situacija koja je otprilike tog tipa. Znači, mi smo poslali po zakonu o dostupu informacija, poslali smo Srbija vodama jedan zahtev da nam dostave zapisnike, pošto u ovom pravilniku koji sam pomenuo piše da Uprava parka prirode treba da dogovara način rada sa hidroelektranom, da nam Srbija vode dostavi zapisnik na kome je tako nešto dogovarano. To smo isto i hidroelektrani Pirotskoj poslali, jer hidroelektrana bi po logici stvari trebala, kad je to zaštićeno prirodno dobro, trebali bi neke redovne sastanke da imaju sa upravom parka i da na tim sastancima definišu te neke stvari kad se pojavi... Znači, kontrola rada, poštovanje režima rada, uprava parka prirode. Na neki način to je definisano u njihovim papirima. Dobro. Srbija vode su odgovorili da oni postupaju po zakonu o vodama i da po zakonu o vodama nemaju nikakvu obavezu da konsultuju bilo kakav park prirode. Jer, znate, nije to situacija samo u Zavojskom jezeru. U ovom našem tužnom slučaju najzad bi trebalo da počne da se primenjuje to što piše po papirima i trebalo bi Zavod za zaštitu prirode isto da se uključi značajnije, jer to je institucija koja može da naloži da se taj režim rada ako ugrožava prirodu, da se... Kome, EPS? Spušti, da. Pa vi vidite da je posebna država. Pa sve su ovde i Srbija šuma je posebna država. Ja sam tražio službeno, pisao i ministarstvu i Srbije vodama i Tom Grčiću i stigo je od republičkog inspektora ovog našeg ovde nešto što će se smijati mala deca. Oni kažu sledeće, šta vi hoćete, Nišava je služi za ispuštanje vode jer mi proizvodimo struju. Nas ne interesuje da li ćete da se kupate, nas ne interesuje da li ćete da šetate kevom, nas apsolutno ništa ne interesuje jer to je njihovo pravo da to tako rade. Šta kažete vi, borci za ekologiju? Pa o tome se i radi, znači mi smo za promenu tog modela brige o prirodi, ne samo zaštite u zaštićenim prirodnim dobrima. Za promenu tog modela upravljanja prirodnim resursima, da smo mi imali na vreme adekvatne javne rasprave i istinske javne rasprave. Kod nas od početka se sve usmerava na način da se dođe do nekog cilja koji je zacrtan u nekim ekonomskim i ovim krugovima koji pre svega gledaju ekonomske interese, evo još ovo kao ironija, novčanu onu opravdanost. Oni onaj deo dole zovu minor, ovaj gore zovu major. Dakle, za njih gore ne postoji kej, ne postoji lepota Nišave, ne postoji lipe, ne postoji ništa. Oni imaju zaštitu dole minor, onaj deo, i gore ovaj bedem, to je major, i njih apsolutno ništa ne interesuje. I da se davimo, i da se ne kupamo, i ne znam šta, njih baš briga. Tako je, znači, problem je, kao što sam rekao, što se... suviše centralizovano upravlja resursima. Imamo takav nivo jedan centralizacije da običan čovjek ne može da utiče uopšte, njegov glas se gubi u pokušaju da nešto promeni. Znači, mi da bi nešto promenili, a s druge strane poseban problem je što je tema vrlo kompleksna i ni malo nije jednostavna. Upravljanje prirodnim resursima zahteva mnogo drugačiju strukturu upravljača samog. Znači, mi pre svega treba da odvojimo taj ekonomski od onog zaštiterskog modela. To je osnova da bi negde krenuli uopšte u zaštitu.